predsednice vlade, potpredsedniče vlade, ministri vlade i uvaženi gradonačelniče, vaše ekscelencije, dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani narode, mi danas analiziramo šta smo sve uradili i gledajući ove ljude iz Takova, Dimitrovgrada, Grdelice, mnogih mesta gde smo napravili autoputeve, da vam iskreno kažem i njihovu reakciju, onda razumete zašto se toliko radujemo kada dobar posao napravimo. Izgradili smo za 5 godina više nego što je urađeno za prethodnih 50. Neka sam i preterao, neka i 40, potpuno svejedno, višestruko bolji rezultati nego svih pre nas. I to je na ponos svima nama, vlade Srbije, svakome od nas koji je deo svog rada i truda u to uneo. Gledajući te ljude, na trenutak sam pomislio da ću i da zaplačem od sreće, jer sam malim delom i sam u tom velikom poslu učestvovao. Da bi ljudi u Srbiji razumeli, ne grade se putevi sami od sebe, ne grade se pruge same od sebe, ne otvaraju se aviolinije same od sebe, kao ni aerodromi. Ne grade se zgrade same od sebe, ništa od toga neće samo. Neko to mora da uradi, neko mora da prikupi novac. A da smo mogli to da radimo, radili bismo već od 2012. Nažalost, nismo mogli. Morali smo da provedemo mere fiskalne konsolidacije, da uredimo svoju zemlju, da napravimo da naša zemlja bude domaćinska zemlja, da naša vlada bude štedljiva vlada. Terali smo ljude da razumeju naše teške reforme, iako ih uglavnom nisu razumeli. Možda su ih razumeli najstariji, oni koji su posvećeni državi, njenom napretku uvek i koji su uvek i bili spremni da se žrtvuju za svoju zemlju. I zato još jednom veliko hvala našim penzionerima koji su možda najbolje razumeli težinu problema sa kojima se Srbija suočavala 2012. godine. Ali tada smo, provodeći mere fiskalne konsolidacije, donoseći novi zakon o radu, udarili temelje modernoj, uređenoj, finansijski pre svega dobro uređenoj državi kakva je Srbija danas. 4. godinu za redom imamo suficit u budžetu. Je li to nekada bio slučaj u našoj istoriji? Odgovorit ću vam ja da ne tražite, nikada. Ako pogledate kilometre, ako pogledate promet, ako pogledate šta je to što smo napravili, nekoliko primera, možda ljudi nisu čuli za njih. 2012. sa aerodroma u Nišu poletelo je 1500 ljudi. Na današnji dan 2019. 400.000 ljudi. Koliko je to? Skoro 300 puta više. Na jednog putnika u 2012. imamo 300 putnika u 2019. u Nišu. Sutra idemo sa prvim letom. Sutra je prvi let Čačak ili Kraljevo, kako hoćete. Lađevci su između Čačka i Kraljeva, iako pripadaju Kraljevačkoj opštini, ako se ne varam. Leti za Beč. Prvi avion koji će Raški okrug i Moravički okrug da spoji sa Bečom. A jesmo li to mogli da sanjamo pre nekoliko godina? Pričalo se, niko ništa nije preduzimao. Znate li koliko smo putnika imali na koridoru 10 pre samo 6 godina? 34 miliona. Znate li koliko ih imamo do danas, 2019. godine? Preko 60 miliona. Više nego dvostruko više. Znate li koliko nam je putnika imao aerodrom Beograd pre samo 6 godina? 3 miliona. Znate li koliko ima danas? 6 miliona. I onda razumem kada neko kaže: ne valja to što ste uradili u Nišu. Valjda je bilo bolje da ostavimo na 1500 putnika stanje i da se hvalimo kako smo veoma uspešni. Ali da valjda držimo sve novine i televizije koje bi da govore o tome kao velikom uspehu. Ponosan sam na to što smo uradili. Izgradili smo, ja ću, Zorana, ako mi dozvoliš da kažem, da ljudi u Srbiji znaju. Prvo, pozivam sve ljude da dođu da vide ovu multimedijalnu izložbu, ovaj spektakularno izgleda.
Čestitam onima koji su to uradili, čestitam vaše ministarstvo, ali čestitam svim ljudima koji su u ovom učestvovali, izvanredno su nešto napravili. Pozivam sve ljude da dođu do nedelje. Da dođu do nedelje, da vide kako to izgleda i da nauče svi šta je to što smo napravili i da vide kakvi su nam planovi u budućnosti. Danas od Niša do granice sa Severnom Makedonijom nema ni metra bez autoputa. Od Niša do granice sa Bugarskom nema ni metra bez autoputa. A znate li koliko smo nesreće i tragedije imali i kroz Grdeličku i kroz Sićevačku klisuru? Koliko nam je vremena trebalo da prođemo? Šta to znači za te ljude koji žive u Pčinjskom, Jablaničkom, Pirotskom i Nišavskom okrugu? Znači mnogo više investitora, mnogo više posla. Znači to da će deca konačno moći da planiraju budućnost u svojoj zemlji, da ostanu tu jer će imati i fabrike koje su neke zatvarali, a mi otvarali, ma koliko ih brzo otvarali, nikada nije dovoljno brzo i nikada ih nije dovoljan broj. Uradili smo prvo takozvanu banatsku obilaznicu oko Beograda, sada radimo i uskoro ćemo da završimo obilaznicu do Bubanj potoka. Prekosutra otvaramo Obrenovac, Surčin, imaćete od Beograda do Čačka, a da ne idete preko Ostružnice, Umke i Bariča, imaćete put do Čačka za 55 minuta, Beograd-Čačak. 55 minuta, maksimalno sat vremena, u skladu sa propisima da vozite Beograd-Čačak. A koliko smo decenija to sanjali? Za samo 2 godine završit ćemo, zahvaljujući našim kineskim prijateljima, i hoću vama, uvažena ekscelencijo, gospođo Chen Bo, posebno da se zahvalim, kao i predsedniku Xi Jinpingu. Meni se obično smeju kada o ovome govorim. A ja ću sad reći građanima Srbije zašto sam ja ponosan na naše prijateljstvo i zašto ne mislim da šta god da kažem o našem prijateljstvu da sam preterao. Uradit će nam naši prijatelji, rok je bio do marta da se uradi Obrenovac Surčin. Molio sam njenu ekscelenciju, molio sam ljude iz CRBC-a, CCCC-a da urade ranije. 3 meseca ranije oni završavaju autoput. Zajedno sa našim radnicima, našim građevincima, našim Čačanima, našim Lebančanima, Crnotravcima, Vlasotinčanima, koji su radili vredno i naporno na tom putu. Ali ja hoću vama da se zahvalim, uvažena ekscelencijo, i zbog još nečega. Danas sam primio, i hoću da to svi znate u ovoj sali, delegaciju Ziđina. Ziđina koji je preuzeo RTB Bor. A kada sam prvi put s njima išao pre tačno godinu dana, 18. decembra je bio closing ugovora, i kada sam se pojavio u Boru sa njima, video sam da su bili očajni što su to kupili. Očajni. Gledali su me onako kao da smo ih prešli, kao da smo dali nešto što ništa ne vredi. Ali sam video njihovu odlučnost i želju da naprave veliki posao. Mi smo zaista bili na izmaku snaga. Neki su hteli da zatvore taj rudnik još 2003. godine. Mi smo bukvalno na izmaku snaga bili. Predsednik Xi Jinping, vi ekscelencijo Chen Bo, pomogli ste nam mnogo. I da znate o čemu se radi, zašto vam ovo kažem. Prošle godine proizvodnja koncentrata bakra je 41.000 tona. Za 3,5 godine, znate li kolika će proizvodnja biti? 250.000 tona, puta 6. Samo će nam taj napredak doneti 1% u bruto domaćem proizvodu. Hvala vam na tome, hvala vam na Železari, hvala na svim izvršenim obećanjima predsednika Xi-a i ja i danas i večeras potvrđujem da idem u aprilu u posetu Narodnoj Republici Kini predsedniku Xi-u. Ali da vas podsjetim, ekscelencijo, bit ću mnogo tužan ako predsednik Xi do kraja godine ne dođe onako kako mi je potvrdio. A ja sam se spremio za 2 dana, gledajte kako kineski govorim i kako pozivam Kineze da dođu ovde i kako vam se zahvaljujem na svemu. Hoću i vama, poštovani gospodine Tanju Bilgiš, da se zahvalim za značajnu ulogu Turske, na ogromnu pomoć u svemu. Sa Turcima gradimo put prema, 2 puta prema Sarajevu. Već smo krenuli da radimo, vredno rade na putu Kuzmin-Sremska Rača. Veliko hvala vama, predsedniku Erdoganu. Čim završimo do Požege, za tačno 2 godine završit ćemo autoput, premostit ćemo Ovčarsku i Kablarsku klisuru, idemo na Požega-Kotroman, idemo na Požega-Duga Poljana. Duga Poljana između Novog Pazara i Sjenice. Želimo da spojimo Rašku oblast ili, kako drugi kažu, Sandžak, dakle, da spojimo Rašku oblast, da spojimo i Sjenicu i Pazar, čitav taj deo Srbije i sa Beogradom i sa Sarajevom. Hoćemo da ti ljudi vide da mi brinemo o njima i da je Srbija njihova domovina i da ćemo sve da uradimo da se tako i na takav način osjećaju. Radit ćemo još mnogo puteva i autoputeva. Krenuli smo Ruma-Šabac autoput,
Šabac-Loznica, brza saobraćajnica. Iza toga ide potpisivanje Fruškogorskog koridora, Ruma-Novi Sad, za one koji pitaju šta radimo u Vojvodini. Zatim će da ide takozvani brzi put, magistralni brzi put od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Srbobrana i sve prema Kikindi, koji će da spoji istočni i zapadni deo Severnog Banata, Severne Bačke i Zapadne Bačke. Beograd, Zrenjanin i Zrenjanin-Novi Sad, da se taj trougao konačno napravi i ostaće nam još samo brza saobraćajnica Beograd-Vršac. Govorimo o tom delu Srbije. Ono što je važno u budućnosti, to su autoput Vožd Karađorđe, dakle iz dva kraka, iz Mladenovca i Lazarevca ka Aranđelovcu, zatim Aranđelovac, Despotovac, Bor. Ostaje nam važno da izradimo autoput do Požarevca, do grada Požarevca, od Požarevca brzu saobraćajnicu prema Dunavskoj magistrali, Velikom Gradištu, Golubcu, Donjem Milanovcu. I ono što je veoma važno, što nismo pomenuli, to je Moravski koridor koji smo krenuli da gradimo, koji će da spoji 7 gradova, velikih gradova, velikih mesta, od Čačka i Kraljeva do Kruševca i Ćićevca. I uveren sam da ljudi u Srbiji danas mogu da prepoznaju i da vide drugačiju Srbiju. I to je bilo moguće samo zato što smo radili vredno, trudili se da gradimo što je moguće više, a to nam je doprinosilo većem rastu i većim platama i većim penzijama. Pruge, uradit ćemo kompletnu prugu Beograd do granice sa Crnom Gorom, uradili smo do Valjeva, ostaje nam Valjevo-Vrbnica. Pregovaramo već i sa Kinezima, i sa Rusima, i sa mnogim drugima oko pruge Beograd-Niš-Preševo. Kinezi nam već rade taj program i plan i feasibility studiju, mnogo važno za nas. Ne znam da li ćemo imati toliko novca ili ne, ali bih lično voleo, ako je to moguće, Zorane, da uzmete u razmatranje, da Beograd-Niš uradimo brzu prugu. Konsultovao sam se i sa ambasadorkom Čembo o tome da uradimo 200 km. Zašto nam do Niša ne bi išlo istom brzinom kao do Novog Sada i Subotice? Znam da košta mnogo više, a onda možemo malo da usporimo kroz Grdelicu i Sićevo ka granici sa Severnom Makedonijom i Bugarskom. To su ogromni troškovi, to je ogroman novac, ali mi ćemo ga u narednom periodu imati. Duncan Air Srbija mora još bolje, još više. Uveren sam da će francuski Vinci da uradi značajne infrastrukturne radove na aerodromu. Uskoro idemo sa Hvala na ovome, mislio sam da sam nešto veliko promašio. Ali su me samo upozorili da nisam video Eldara Hasanova, našeg velikog prijatelja iz Azerbejdžana. S njima smo uradili Preljina-Ljig, sa njima radimo Ruba-Šabac-Šabac-Loznica i hvala dragi Eldar na svemu što ste učinili za nas. Ono što je važno još, to je da ove stanove za ljudi iz bezbednostnih službi prve već otvaramo za stanovanje u martu mesecu u Vranju, a zatim ćemo da idemo sa svim ostalim gradovima. Ove godine 1500, još 4200 imamo na tenderu do aprila, znači 5700, ukupno 8000 sledeće godine. A onda ćemo da idemo kada krene sa Beogradom, to će biti još 10000, tako da želimo da ti ljudi osete koliko država o njima brine, jer njihov je posao težak i oni brane našu zemlju i naše ljude svakoga dana. Istovremeno, želim da kažem da ono što smo uradili u mnogim projektima nailazilo je uvek je nailazilo na napade. I ako mislite da je, sad sam sa Rasimom nešto komentarisao dok je Zorana govorila, za svaki od ovih puteva, a ljudi se danas toga i ne sećaju, gde god bismo ašov zabili, nailazili bismo na probleme. Hoćete vas podsjećam, Vučiću Zlikovče, šta ćeš sa hrastom, nećeš valjda hrast, pošto taj autoput nikad neće biti gotov. I danas se niko od vas ne seća hrasta. Danas prolazimo autoputem i čuvamo živote naših ljudi. I donosimo posao u naša mesta. Ali je neko morao da rešava čak i takve probleme, da vas podsjetim. Što vas podsjećam na probleme sa Beogradom na vodi. Od mesta za čiju izgradnju postojala podrška svega 25-27% ljudi, gde su se svi plašili da se pojave, pa i mnogi iz vlade. Nekoliko nas je to guralo, guralo i guralo i borili smo se da bismo danas napravili jedno od najboljih mesta u našoj zemlji. I najluksuznijih i najskupljih. Mesta koji će da predstavljaju novi benchmark, ne samo za Beograd, već za celu zemlju. Ali za to je bila potrebna energija i hrabrost. Ja zato čestitam svim ljudima koji su u ovim oblastima
mnogo toga radili. Čestitam vama, Zorana. Čestitam vama, dragi prijatelji koji ste ovo večeras pripremili, ali pre svega čestitam našim neumornim radnicima. Ja sam sa njima razgovarao. Čestitam i vašim kineskim radnicima i našim azerbejdžanskim i turskim prijateljima, nadzornicima, svima koji u teškim uslovima rade. I američkim, i engleskim, i ruskim. Svima koji rade. Ali posebno hoću da čestitam našim radnicima koji uglavnom dolaze iz siromašnijih slojeva našeg naroda, a koji sa velikim ponosom grade naše puteve. Ne samo zbog sebe i svojih porodica da bi mogli da prežive, već uvijek i u svakom trenutku kada smo i most vrlo otvarali, svaki tunel kada smo otvarali, uvijek su mi radnici dolazili i rekli: predsjedniče, kad god sa decom i unucima budemo prolazili ovuda, uvijek ćemo reći ovo smo mi gradili. I hvala našim radnicima, oni su naša snaga, oni su naša budućnost. Hvala svima vama. I kao što slogan kaže, u Srbiji više ništa nije daleko. Živela Srbija. Dobro večer svima, zaista ponosan zbog svega ovoga što ste mogli da vidite. Pozivam još jednom sve građane da do nedelje dođu, da vide šta su sve uradili, šta ostavljaju iza sebe, koliko smo napredovali, a mi se spremamo. To je dodatna informacija za vas, da 28. ćemo predsjednice vlade, svi ministri i ja izložiti program Srbija 2025. Imamo još neke stvari da usaglašavamo, ali verujem da će to biti plan za budućnost kojim ćete se dodatno ponositi. U svakom slučaju, još jedan put hvala svim radnicima, ali hvala i onom malom broju ljudi u politici i ljudi u medijima koji su uprkos svim hajkama i harangama podržavali rad, podržavali požrtvovanost i posvećenost, i bez njih ne bismo uspeli da uradimo ni pola od onoga što danas imamo i što danas jesmo napravili. A koliko preko sutra otvaramo Obrenovac, Surčin, a tamo 26. 27. otvaramo Ipsilon krak, veoma značajan, to je novih 27 km autoputa na severu Srbije, tako da prema granici sa Mađarskom, prema Kelebiji, tako da čestitam još jednom građanima Srbije. Izvolite, ako imate neko pitanje. Izvolite, agencija Tanjuk. Dobro večer, Ana Marija Đoković, agencija Tanjuk. Gospodine predsjedniče, tu i tamo čuju se primedbe na kvalitet radova koje izvode kineske firme. Da li je kvalitet puteva koji rade Kinezi jednako kvaliteta kao putevi koje rade Evropljani? I drugo pitanje, čuli smo da funkcioneri Srpske napredne stranke smatraju da koalicioni partneri na listi te stranke ne zaslužuju toliku podršku, pa šta vi kažete, idete opet sa njima ili ne? Ovo drugo je stranačko pitanje, te ću najkraće na to da odgovorim. A na ovo prvo, Kinezi radi izvanredno. Ja vas molim, preko sutra dođite. Zamolite, dođite sa urednicom, video sam negde Branku Đukić. Dođite sa njom. Molim vas, pođite sa mnom da obiđemo taj veličanstveni most. To nije most, to nije vijadukt. Kao što nam je vijadukt preko Save koji nazivamo mostom, dakle. Ovo je preko vode, sve vreme preko Save i preko Kolubare. Dve vode, dve reke su premošćene. Fantastično su ga uradili Kinezi. Samo da vidite kako rade i kako dobro rade, i ja ne znam ko to može da kaže, ali još jedan put zahvalan sam i Chen Bo i našim kineskim prijateljima, izuzetno rade. Posebno ta kompanija se pokazala u našoj zemlji kao odlična kompanija. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja bih voleo kada bi uvijek bilo samo kritike, a ne samo kritike na račun nekoga drugog iz naših redova. Ja sam zadovoljan i saradnjom koju smo imali sa svim našim koalicionim partnerima. Video sam da je neko rekao da PUPS ne zaslužuje toliko koliko je dobio, a ja mislim da smo u PUPS-u imali dobrog, korektnog, fair i odgovornog partnera u prethodnom periodu. Verujem da će tako biti i u budućnosti. Kao što sam to mislio i za neke druge od naših partnera. Ako neko misli drugačije, imat ćemo glavni odbor naše stranke 29. decembra, pa bih voleo da tu sučelimo argumente. Mi smo demokratska stranka,
u kojoj svako ima pravo da kaže šta misli, ali kada se nešto dogovorimo, onda izlazimo sa jedinstvenim stavom. Ja mislim da je nama potrebna široka narodna koalicija, koalicija ljudi koji vole ovu zemlju i nemam problem sa tim. Ako je nekome stalo do više vlasti, onda to mi još više govori u prilog potrebi da pravimo takve vrste saveza. Hvala. Hvala, izvolite, N1, izvolite kolega. Mladen Savatović, N1. U nevladinoj organizaciji CRTA kažu da narodni poslanici nisu usvojili amandman koji bi zabranio javnim funkcionerima da u toku predizborne kampanje učestvuju u promociji rada organa javne vlasti. Kako na to gledate, s obzirom na to da ste nekoliko puta najavili da će nešto slično biti usvojeno, to je da će funkcionerska kampanja biti zabranjena, da li po vašem mišljenju funkcionerska kampanja postoji? I drugo pitanje, kako komentarišete pisanje nemačkog nedeljnika Spiegel, koji ocenjuje da je Srbija pretnja po bezbednost, s obzirom na to da je, kako pišu, afera Krušik ukazala na korupciju koja ima podršku od strane države i da je to uobičajeno. Hvala. Pa interesantno mi je kako vi sa N1 imate selektivno i pamćenje i selektivno koristite pojedine strane medije. Ali vam hvala što ste pokrenuli ovo pitanje. Spiegel niste citirali samo 15 dana pre toga, kada je objavio veliki intervju sa predsednikom vaše zemlje, naše zemlje. Nije vam bilo naročito interesantno, jer se valjda mnogo lepo govorilo o Srbiji. Vama je interesantno samo ako, ja razumem, mora da se pojavi i nešto loše. Oni koji su pokretali sve afere, pokretali su ih samo sa jednim ciljem, da razore namensku industriju Srbije. Sasvim sigurno će posljedice ostati i mi ćemo morati time da se pozabavimo. Na kraju da pitam i vas i mnoge druge, a o čemu se radi o celoj toj priči, ne biste znali šta da mi kažete. Ako samo mogu da vas zamolim da ne vičete, to možete da vičete na nekom drugom mestu, a da imate mikrofon, prekidali biste me, što znači pristojnosti se malo naučite. Vidite kako vam se ja pristojno i dobronamerno obraćam. Malo samo. Jesmo se dogovorili? Hvala vam na pristojnosti. Što se tiče umešanosti države, sramota je da to bilo ko govori. Umešanost države je onolika koliko smo pomagali svakoj od fabrika namenske industrije i tek ćemo. Planiramo da dodatno oživimo našu namensku industriju. Posle svih udara koji su postojali i na fabriku u Lučanima i na fabriku u Valjevu, kao da bi neko želeo da nam zatvori sve fabrike, kao da bi neko želeo da mi ne proizvodimo oružje. A kako vi tumačite to da Thomas Carpenter kaže da Tešića već 20 godina imaju i 20 godina provode sankcije? A vi se setili pre 2 meseca da se tako nešto dešava? Ili to nije bilo za komentar? Ovo samo govorim zato što su tu veliki interesi u pitanju i naravno da mnoge zemlje žele da sruše vojnu industriju Srbije. Ja ni bilo kome spolja iznutra neću dozvoliti da sruši vojnu industriju Srbije. Neću dozvoliti zato što u njoj radi 11.000 ljudi, zato što je to temelj napretka naše armije, zato što je to temelj opstanka naše zemlje. A šta je bilo sa crtinim pitanjem? Pa ja moram da vam kažem, ja nisam rekao da se zabrani funkcionerska kampanja, ne znam šta to znači, da mi zabranite da radim 45 dana. Jel to hoćete? Da se ne sastanem sa Xi Jinpingom na samitu 17+1. Jel to želite da mi zabranite? Hoćete da zemlja prestane da diše da bi neki mogli da dobiju neki glas više? Kao ljudi su glupi pa ne znaju da ja obavljam državni posao pa će da misle da je to partijski posao. Ne podcenjujte ljude. To nikada nisam rekao. Ali usvojen amandman, mislimo, Lene Papuge koji govori o zabrani funkcionerske kampanje, posebno do 16 sati. Dakle, niko ne može se pojaviti, ne smete se pojaviti u službenom vozilu, ne smete da koristite državne resurse. Taj amandman je usvojen. A da mi zabranjujete da se sretnem sa Merkel, Putinom, Macronom, Xi Jinpingom, zato što se to vama sviđa i zato što Šolak, Đilas i Mišković ne mogu lako da preuzmu vlast, razočarat ću vas. Taj film nećete da gledate. Tako da,
Šolak, Đilas i Mišković moraju da idu na izbore da bi dobile vlast, a ne tako što sanjaju da će bez izbora vlasti da se dočepaju. Ja se nadam da ćemo narednih dana imati dovoljno vremena da analiziramo sve te afere i da vidimo ko je govorio istinu. Da vidimo te pozive upućene članovima moje porodice, kad je to bilo, ili se to pričalo kao i večerašnji napadi na Gorana Papića, policajca, samo zato što je otkrio da Đilasovi najbliži rođaci nose po 3 kg droge oko vrata, a onda mora da krene hajka protiv njih. Kao što mora da krene hajka protiv tužilaca zato što su pokrenuli aferu otimanja državnih i narodnih para preko sekundi na RTS-u, pa onda napadaju i Zagorku Dolovac koju su sami izabrali i tu 2 navrata, 2009. i 2015. godine. Ali, kako bih vam rekao, narod na kraju sve zna i zato sam posebno ponosan na činjenicu da smo mogli da pokažemo rezultate. Želim zbog građana da ponovim sledeće rezultate. Sećate li se ljudi koliko su nas napadali za aerodrom u Nišu? Proteste organizovali. A evo vam rezultat, ljudi. 2012. ukupan broj putnika sa Niškog aerodroma 1500. 2019. 400.000 ljudi. Skoro 300 puta više. To je Niš. Kad vam stižu poruke, utišajte to. Znam ja da su oni ljuti zbog mog odgovora, malo samo utišajte telefon. I nemojte drugi da vam se smeju okolo. Neću ja to njima da dozvolim slučajno. Dakle, 300 puta više putnika. Govorili su nikad neće da poleti ni jedan avion iz Čačka i Kraljeva. Evo, iz Lađevaca leti sutra za Beč. Iz Lađevaca leti sutra za Beč. Rekoh vam, nemoj da vam se smije ljudi. Govorili su o putevima, koliko će ko da ih izgradi i kako će da ih izgradi. Izgradili smo više puteva za 5 godina nego što je izgrađeno u prethodnih 40. Imali smo 2012. na koridoru 10 ukupno 34 miliona vozila. Danas ih imamo 60 miliona. Toliko o rezultatima. Koridor 11 ne mogu da govorim pošto smo imali Ibarsku magistralu sa smrtnim slučajevima svakodnevno. Danas imamo jedan od najmodernijih autoputeva što nije za poređenje. Ali smo imali te probleme gde god bismo Ašov zakopali, svuda je kretala hajka od Vučićevih fantazmagorija, što je govorila urednica RTS-a Olivera Kovačević u programu na B92 ili O2, kako se ta televizija zove, do mnogih drugih. Pa eto, te Vučićeve fantazmagorije izrodiše se u najskuplji real estate rejon, ne samo u Beogradu, ne samo u Srbiji, već u celoj jugoistočnoj Evropi. Toliko o mojim fantazmagorijima. Ali sam zahvalan ljudima u Srbiji zato što su oni razumeli da radom i samo radom možete da pobeđujete. Izvolite ako imate još pitanje. Hvala, Gordana Uzelac, televizija Pinkovci, izvoli. Predsedniče, pomenuli ste te napade, evo, i Saveza za Srbiju stiže još jedan, optužuju vas za migrantsku krizu, odnosno kažu da ćete da naselite Srbiju, pa šta vi kažete na to? To je moje prvo pitanje, a moje drugo pitanje je, ne znam da li ste videli izjavu Marka Bastaća koji kaže da mu je sve namešteno samo zato što je cepao one vaše plakate. Hvala vam. Pa što se tiče gospodina Bastaća, on je poznat po tome da je čupao znakove, vadio kocke, možda je kese cepao sa glave svoga kuma i prijatelja. I pogledajte sad šta treba da se dogodi. U Srbiji danas sve što uradite možete da objasnite time da ste protiv vlasti. Budete najgori kriminalac, ali apsolutno najgori kriminalac. Ali vi imate pravo da budete najgori kriminalac jer ste protiv vlasti. Taj čovjek je 2 puta odbio, samo to niste primetili, uvažena Gordana. 2 puta je odbio da ide na detektor laži, na poligraf. A znate ko odbija da ide na poligraf? Pa lažovi. Kako sam ja smeo da idem na poligraf, a Pajtić nije smeo. Podsjetit ću vas na to. Kažu, namestit će poligraf. Poligraf ne možete da namestite, da biste vi znali kako funkcioniše poligraf. Poligraf može nekada da se kaže, nećemo ga koristiti, to je 1 slučaj u 1000. Imate test pitanja. 999 od 1000 ljudi prođe test pitanja, na osnovu test pitanja vidite da li poligraf funkcioniše ili ne. I ne može niko da ga namesti. I vama je odmah jasno da je u pitanju lažov. Dakle, čovek koji je tukao, maltretirao, koji je prvo pljačkao građane Starog Grada, otimao pare, otimao novac ljudima,
otimao novac ljudima i za kokice, i za dečije predstave, da vam bude odvratno da o tome pričate, reketirao decu našu, beogradsku. I to je zato što sam skidao neke plakate Vučića, ok? Pokazat ću, ja verujem u institucije Srbije i uveren sam da će nadležni organi to da pokažu. Što se migrantske krize tiče, pa jeste, uticaj Srbije je ogroman, znate, na događaje u Afganistanu i Siriji. Mi smo glavna vele sila i mi smo krivi za migrantsku krizu. Ali ja to slušam već koliko to traje, 3-4 godine. Svaki godine čim se pojavi reč migranti, neki kao da skoče Vučić od toga da pravi parking zonu, hotspot, ne znam šta sve. Onda kad kažete primit ćemo 50-oro dece, oni kažu nećeš ovde, uništit će nas 50-oro dece i tako dalje. Aj ljudi, prekinite, država se na ozbiljniji način vodi. Ali kod nas sve ksenofobi ovoga sveta, svi oni koji bi da razore ugled koji je Srbija u međuvremenu stekla, se pronađu tu da tobož nešto štite. Ali to je nešto sa čim se suočavate. To je bio slučaj i kada smo gradili ovaj autoput do Čačka, koji ćemo preko sutra u potpunosti da otvorimo. Da vas podsjetim samo na hrast, pa nemojte da radite bilo šta, imat ćete problem sa hrastom, pa će to da pamte pokolenja. A mi smo dosta spasili bar 25-30 života otvaranjem tog autoputa. Toliko danas ima više Srba, građana Srbije živih, nego što bi ih bilo da autoput nismo izgradili. A neko je morao da preseče, neko je morao da radi i kada su nam govorili sve protiv Beograda na vodi, kada nema reči koju nisu izgovorili protiv. Neko je morao da ima i hrabrosti, i strpljenja, i trpeljivosti da to sve napravi. Izvolite, ako imate još jedno pitanje, pa da idem da s ljudima budem još malo. Ja se izvinjam se, ne vidimo. Predsjedniče, kako komentarišete to što lideri Saveza za Srbiju iz dan u dan pokušavaju da dovedu bilo koga iz vaše stranke u vezi s kriminalom, dok s druge strane imamo upravo njih na slikama sa narkodilerima poput Dragana Đilasa i Boška Obradovića, koji je čak neguje kumstvo sa Mladenom Novakovićem Tocilom? Ja za to kumstvo ne znam, ja nisam oni. Ne pada mi na pamet da govorim o čemu ne znam. Za ovog Đilasovog znam da je težak narkodiler i znam da vode kampanju protiv Gorana Papića samo zato što je tog narkodilera, opakog narkodilera, uhapsio, izvukao ga. U stvari, Goran Papić im je kriv, on je heklarom razbio staklo na automobilu, izvukao tog zlikovca napolje, uhapsio ga i zato se danas vodi kampanja protiv Gorana Papića, najžešće moguća policajca. Jer ko si ti, Gorane Papiću, da hapsiš narkodilere, a da su Đilasovi rođaci? I nije pitanje da li su rođaci ili ne. Ti si išao kod tog zlikovca posle toga i u zatvor i u posetu. Tek toliko da imamo u vidu, da znamo o čemu se radi. Da to nije pitanje slučajnosti. Može da bude. Može da bude i moj stric, i moj teča, i moja tetka. Mogu sutra ne znam šta da urade. Mogu nekog i da ubiju. Nije to moja krivica. Ali ako ti pokažeš da si sa tim saglasan, onda u tome učestvuješ. A posebno još da vodim kampanju, kao što vi vodite protiv ovog policajca, samo zato što je tog narkozlikovca izvukao iz kola. Pa kao što vode kampanju protiv RTS-a i protiv tužilaca. Pa vi stvarno mislite da njima smeta nešto tužilac Zagorka Dolovac? Oni je izabrali. Govorili da je ona žena od integriteta, da je najbolji mogući tužilac. I to u dva navrata. Oni tražili da bude izabrana. Pa ne smeta im. Smeta im samo zbog sekundi za RTS, zbog toga što su pljačkali Srbiju i što traže da izvrše pritisak da se to nikada ne procesuira i da traže da se nikada do kraja ne završi Miškovićevo suđenje. Jer ja šta god da kažem, oni će kažu pritisak na sudije, pritisak na tužioce, pritisak na ovog, pritisak na onog. Oni to rade svaki dan. Svaki bogovetni dan. I sve može kod njih. Ali to je, ja mislim da ljudi na kraju krajeva to sve prepoznaju. I zato je nervoza sve veća, zato će histerija da bude sve veća, zato što šta god im ispunite, oni nisu zadovoljni, sem ako je moguće bez izbora da budu vlast. Da bi mogli ponovo da pljačkaju i da bismo se ponovo vratili u vreme kada nismo gradili i radili ništa, već kada su se samo zatvarale fabrike, a oni bili bogatiji. U svakom slučaju vama hoću se zahvalim i hoću se zahvalim uz naše radnike koji su vredno radili sve ove godine da bismo ovo večera što smo mogli da vidimo ovde, mogli da imamo u Srbiji, da ćemo nastaviti da radimo vredno, a i da se zahvalim onima koji su se uvek svojim radom i u
medijima i na druge načine borili za to da stvorimo šansu za opstanak i ostanak naše dece u našoj Srbiji. A hvala posebno onima koji su svojim napadima na nas uvijek i u svakom trenutku iz nas izvlačili još više energije, još više snage, još više želje da rezultatima pokažemo koliko smo bolji od njihovih političkih štićenika. Tako da se zahvaljujem svima i pozivam vas sve da 18. dođete na otvaranje autoputa Obrenovac-Surčin i da vidite kako fantastično izgleda ovaj most preko Save i Kolubare. Zaista fantastično i mnogo, mnogo mostova ćemo da izgradimo. Izračunaću za poslednjih 6 ili 7 godina. Ja se nadam da ću sledeće godine doći do 1000 mostova koje smo izgradili i da ću moći to da objavim. Ali pri tome će ih biti još u Beogradu i još u Novom Sadu, u stvari tamo kod Kovilja. Verujem kada budemo Fruškogorski koridor radili i mnogo toga novog da napravimo za ljude. Čestitam i vama na ovim odličnim rezultatima i vidimo se prekosutra ujutro. Hvala. Srećan rad i živela Srbija.